Iako se sportisti i učesnici olimpijskih igara uporno žale na propuste organizacije, za Brazilce se ne može reći da nisu dobri domaćini. U samoj Luci, u centru Rija, nalazi se olimpijski bulevar, a tu je i brazilska kuća koja je svakodnevno otvorena za posetioce. Ovde možete da se odmorite od sporta i od olimpijskih igara, ovde se Brazilci hvale svojom muzikom, kulturom i tradicijom.